Dobro jutro svima. Gledate Šiljenicu Radio Televizije Srbije. Danas čak dva folklorna ansambla različita u našoj emisiji. Mlađan Andrejević nalazi glumac koji je nedavno dobio jednu nagradu. Čestitaću mu na tome. I bit će rogati sa nama, naravno. Peveće nam Goca Lazarević. I Vladens nam dolazi, da ne zaboravim. Nemo da se neko zaboravim, da ne nabrajam sve. Vodim te u sazvežđe sedam dudova. Sedam dudova. Da ispričamo gledalcima Šarenice priču o jednom salašu u društvu Dejana Stojiljkovića, Vanje Bulića, Mladena Sovilja, Đorđa Mišine, Milice Jokić. I tu ćemo tri tačke da stavimo. Može. Idemo prvi faza danas. Mogu da kažem. Folklorni ansambl Ekonomsko-trgovinske škole Novi Pazar. Prijatelji iz Novog Pazara. Izvolite. Dragim našim gostima. Hvala drugari što ste bili s nama, što ste ulušali našu emisiju. Ovo je početak Ekonomsko-trgovinska škola Novi Pazar, a vi ste festival stvaralaštva mladih, član kreativnog tima. Šta je taj festival? To je najveći festival u Srbiji, festival koji okuplja učenike novopazarskih škola i to svih nivoa. Znači preškolske ustanove, osnovne škole, srednje škole. Jesu ovo srednja škola? Ovo su srednje škole. Bože, koliko sam se pomladio sa svima, dobro. Bogu hvala. I koliko postoji taj festival dugo? Taj festival je počeo pod nazivom Smotra amaterizma kao ono nekad u bivšoj republici, još 60-ih godina. Onda je neka pauza napravljena 90-ih da bi se od 2009. godine nastavilo opet. Konstantno. I godinu za godinom sve bolji festival, sve više dece, sve više učesnika i na sceni, a sve više i publike. Festival se završio utorak. Gde je završen tačno? Završen je u Novom Pazaru. On se održava i to je u stvari manifestacija Kulturnog centra Novi Pazar na naš ponos, sa tim što naravno da uz Kulturni centar učestvuju preškolske ustanove, osnovne i srednje škole Novog Pazara i okolina. Dobio sam informaciju neku, preko 3000 učesnika do sada je bilo i preko 11000 posetilaca.
ovih godina? Pa za ti 26 programa, znači pun kulturni centar svake večeri, svaka škola dovede prosto publiku. To su roditelji, prijatelji, učenici drugih škola. Kasnije ćemo vidjeti medicinska škola Dva heroja, tako? Oni će završiti emisiju. Hvala vam. Hvala što ste vi danas tu i hvala vam našim prijateljima za započeli emisiju. Ana, izvoli. Dođi, čekamo te. Igrama iz Niša počela ova šarenica. Dejan Stojiljković iz Niša. Iz Niša i oko Niša i u narednoj, odnosno poslednjoj vašoj knjizi, verovatno jedan od najpoznatijih, a mnogi će reći najznamenitiji Nišlija, Branko Miljković i Zvezda nad prazninom. Dene, dobrodošli u Šarenicu. I je li ovaj crni šešir i ovaj mrak na koricama ove knjige i danas mnogima prva asocijacija na Branka Miljkovića? A možda pogrešna, odnosno neistinita. Da. Pa namjerno smo tako stavili da Branko odlazi u svetlo. Opet, to je pesnik koji je u čitankama, to je pesnik koji je u lektiri i mislim da je ipak njegova priča nije do kraja ispričana, po mom mišljenju, na adekvatan način. Tako da sam ja probao da ga iz tog mraka izvedem u svetlo, zato što je on bio jedan vrlo, kako da kažem, genijalan čovjek na kraju krajeva, ali ne onako mračan kakav ga stalno predstavljaju, ne depresivan, nego jednostavno čovjek koji je bio... njegov uspon je prekinut u jednom trenutku kada je on trebao da eksplodira, tako da se izrazim, u umetničkom jednom smislu. Da bude to svetlo na ovom svetu, jel? Da, pa nije on bio čovjek koji je bio, kako da kažem, to uvreženo mišljenje o njemu nije baš tačno. I to u romanu može da se vidi, mada sam ja to pisao na osnovu podataka i priča i svedočanstava koje su mi dali ljudi koji su ga odlično poznavali. To sam htjela da pitam. Putovali ste, mnogo istraživali. Dokumenta ne postoje još uvek iz tog vremena, ali svedočanstava. Što se tiče njegovog kraja, to je još uvek jedna misterija. Ali, mislim, ne možemo mi samo da se bavimo time kako je čovjek završio, da vidimo kako je taj čovjek bio dok je bio živa. On je bio jedan šarmantan čovjek, izuzetan erudita, obožavan od strane ljudi, od strane prijatelja, od strane žena. Prosto čovjek koji je živo jedan pun život i koji je tek trebalo da pokaže na što je ukazivalo ta njegova poezija i sve ono što je on u stvari i bio. Ali prosto to ne znači da sad mi moramo da se bavimo samo jednim trenutkom u njegovom životu, nego treba da se bavimo čitavim životom koji jeste bio to svetlo u stvari. Znači, treba malo osvetliti taj karakter, ne samo taj neki mrak i senku. I okolnosti i državu onog doba i tri poslednje godine njegovog života u romanu, je li tako? Da, poslednje tri godine njegovog života koje je proveo ovde u Beogradu. Taj veliki uspeh, taj veliki uspon. U samom romanu se pojavljuju i Josip Broz Tito, i Judi Dench, i Oskar Davičo i mnogi drugi ljudi iz toga vremena. I može da se vidi ta jedna Jugoslavija koja iz države tvrdog komunizma prelazi u jednu vesternizovanu državu. Recimo, film Ljubav i moda je snimljen novembra 1960. godine. I onda je, a Branko je nažalost preminuo samo par meseci kasnije, ali možda baš taj film ukazuje na tu veliku promenu koja se desila u toj zemlji, koja se okreće, znate, tim svetlim stvarima. Sećate se kako je šaren taj film, kako to je jedan vesel film. Potpuna suprotnost od onoga što su bile predrasude prema komunističkim zemljama. Slava životu i radosti, ali baš zato su verovatno mnoge generacije odrastale uz Brankovu poeziju, pa i ovi danas, za koje možda često nepravedno kažemo da ne vole poeziju ili da je ne čitaju. Reći će mnogi od njih da im je omiljena pesma Uzalud je budim ili da im je omiljeni pesnik Branko. Da, omiljen im je pesnik. Ako pogledate na YouTube, ja sam baš gledao pre neki dan, vidit ćete Predraga Ejdusa, kako recite tu pesmu, Radeta Šerbeđiju,
Lazuristovskog. Petar Kralj ima jedno prelepo izvođenje. Mislim da je to baš vaša televizija snimala. Prosto, to je modern pesnik koji je uvek aktualan. Ima ga i u muzici. Tako je, pa da, čuvena pesma Bijelog dugmeta pljuni zapojemo Jugoslaviju. Ko ne sluša pesmu, slušat će Oluju. To je Brankov stih. Tako da ga ima ga svud i iskreno govoreći, ja ne znam drugog pesnika koji je toliko prisutan. Znači, na jedan, to je jedan život posle smrti. Toliko godina posle smrti, da. I iako da se na mreže, recimo, vidjet ćete, stalno ga citiraju, stalno ga otkrivaju ponovo i stalno u nekim ciklusima se taj izvanredan čovek nama vraća. To je to svetlo. Čitaćemo Zvezdu nad prazninom. Je li imate omiljenu Brankovu pesmu? To je teško pitanje, ali evo reći ću baš Zvezda nad prazninom je stih iz pesme Sećanje na pokojnika. A ja kad bi izdvojio neku pesmu, to je upravo pesma iz čitanki balada o Ohridskim trubadurima. To je jedna možda najlepša pesma. Ima priča i kako je nastala pesma, u romanu. Koja, da. Na Ohridu je nastala. Tako je, na Ohridu. Hvala. I to je jedna prelepa pesma, stvarno. Jest. Hvala, Dejane. Hvala što ste podelili sa nama i utiske kako je nastala knjiga i čitaćemo je sigurno. Pozdravi našu dragu drugaricu Gocu. Evo, draga moja, mi kao na Korzovu nekada u našim generacijama kad je to bilo popularno. Goca Lazarević danas sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Posle pričamo, sada vam prvo slušamo pesmu. Može? Može. Narodni ansambl pod upravom Siniše Vičentijevića. Izvolite. Bravo, Goco, hvala. Izvolite, gospodine. Imate dvije madame ovdje. Aha, madame Vanila je sa nama
I onda meni ostaje da budem mister čokolada. Dobro. A valjda to ide jedno uz drugo. Kaže Goca, ja mogu da budem Madame Noir, to je u redu potpuno. I sada ćemo podeliti tajne života da otkrijemo, naročito one kad je u puteru i vanili. Jel može tako, Gordana? E pa kako to kod vas u radionici funkcioniš? To kod nas ide sa puno ljubavi. Uvek. Mi volimo da kažemo da se ljubav ne govori, nego se radi. I to je inače u životu tako. Nemojte govoriti drugima da ih volite, nego nešto radite za njih. Naša radionica, naprimjer, naša radionica radi kolače sa puno ljubavi i pažnje. Napravili smo jednu manufakturu koja spaja neko evropsko poslastičarstvo sa nekim malim akcentom na francusko i neke naše stare recepture i trudimo se da pravimo kolače na onaj način kako su to radile naše bake. Znači, bez nekih gotovih smesa, bez ikakvih dodataka, bez veštačkih boja i negde je naša parola da pokušavamo da napravimo kolače sa slikarskim alatom. Sa slikarskim alatom. Doktorka Goždana, ja moram vas da pitam. Treba mi savjet od vas. Recite. Kako ne pojesti sve ovo? Pa to je sve snaga volje. Ili da dovedete dovoljno prijatelja. A mi volimo da delimo naše kolači, volimo da delimo i naš život sa našim prijateljima. Tako da je to... Kako kažete, ovo je hemija koja spaja ljude i uvek je slatka. A zašto baš vanila, Goco? Je li vanila najposebnija? Vanila je pre svega cvet. To je orhideja. Vanila je sastojak koji je relativno kasno otkriven. Vanila je nešto što je maltene osnovni sastojak potpuno poslastičarstva. Vrlo malo je kolača koji se mogu napraviti dobro bez vanile. Ona je esencijalno ulje, ona je prosto magična i vrlo se teško dobija. I negde nam je, meni lično, a i našoj radionici, ona je jedan od omiljenih sastojaka. Da li si video tvoj omiljeni sastojak? Ja treba gledam u gošću, zato da budem pažljiv, ali ja jednostavno rasipa se pažnja kao ovom delu. Odlazi na misli, Goco. Ali, Goco, ovde pored su i pogača. Tako je. I kako bi nazvao ono drugo? To su uskršnji venčići. Venčići, dobro. U susret uskršnjim ili vaskršnjim praznicima naše udruženje civilnog društva, odnosno udruženje građana koje je potpuno odvojeno od Madame Vanil, koje se zove Kancelarija za kulturnu diplomatiju, je kreiralo jedan festival koji smo nazvali Česnica. To je festival Božićnih kolača koji smo prvi put prošle godine, krajem decembra u Beogradu, organizovali. I sada u susret sledećoj Česnici, koja će biti u decembru ove godine, hteli smo ovde da poklonimo vašim i učesnicima i vama dvoma, naravno, i vašoj ekipi i ove obredne hlebove koje će sada verovatno vredne domaćice za vas. Predivno. I divne ideje za Vaskrs. I prvi ste čestitali, samo da vam kažem. Pa, drago mi je. Jel imate omiljeni kolač? Znam da ste navikli već na sve, ali šta je onako najbolja preporuka? Pa meni lično sve. Sve, pa ne može ovdje se izabere ništa, verujte mi sve. Imamo i našu tortu koja nosi to ime, ali bilo je komplikovano da donesemo. Bojali smo se da se ovdje malo podoli sledrima. Sledeće druženje, pa da dođe torta. Tako da ćemo sledeće druženje negdje kad bude malo hladno, da budemo na. Hvala, doktorka. Hvala, Gordana. Sa slašću dočekujemo naredne goste, iako su oni rogati, ali valjda ćemo bezbedno proći. Ako. Morat ćemo nekog da pitamo kako beše stara posledica, ne ide šut sa rogatim ili tako, kako god. Nebitno je. Ma sve ide u Šarenci. Sa Borisom idu uvek. Momci, dobrodošli. Kakva ekipa, kakav trio. I kakvi posebni dani i posebna promocija zato što je sa posvetom, Borise, jel možemo tako da kažem? Sigurno. Ovo je sve urađeno sa ljubavlju za našeg Aleksandra Banjca, našeg prenovog otišlog drugara koji nam je bio sve. I koji je zajedno sa nama i radio, i živio, i radio na ovim pjesmama. Tako da mi, ekipa Branko Koprivica i ja već nekih 7 godina zajedno radimo. Naravno, tu je i naš kolega Nenad Paunović koji nam se pridružio i kojima se naravno zahvaljujemo, jer nije lako bilo stati posle Aleksandra Banjca. Dajte jedan veliki aplauz za Nenada. Nije bilo lako, da. Nije bilo lako. Naravno, mi nismo tražili njegovu zamjenu, to je nemoguće, ali u svakom slučaju imamo divnu ekipu oko sebe, vrhunski muzičari, divni ljudi i ovo su pjesme koje smo snimili da ostane nekakav naš trag, jer to Aleksandar Banjac ne samo zaslužuje, nego on to i, da tako kažem, još uvijek nadgleda kako mi to radimo. Jel imam dobru informaciju, to je prvi studijski album, tako?
Do sad su bile svirke, ljudi vas poznaju po tome najviše, ali ovo je sad prvi. I ova pesma koju ćemo čuti, to je Aleksandar upravo radio, je li tako? Tako je, Aleksandar Banjac je radio ovu pjesmu koju ćemo sada otpivati. To je Poželim ti sreću. I mi smo imali prije nešto više od dvije godine, imali smo 16 kompozicija u namjeri da to sve snimimo. Ali evo, za početak, zajedno moji rogati i ja smo snimili te tri pjesme. Jedna je naravno od Branka Koprivice, jedna je moja. Moram da popravio da vidim zbog visine, prozvao si me. Molim te, stani. Čekaj, misliš da ipak ustane? Pa morate, pa prozvao si zbog visine. Pa da, okej, okej. Ja nemam gitaru. Ali imam stomak. Branko, kad nemate šta da radite, možete biti novi voditelj Šarenice. Rešeno. Ne verujem da bi se tako dobro snašao. Pregršt emocija, sećanja. Nastavljamo sa uspomenama u stvari koje se nikada ne zaboravljaju. Tako je. Svi zajedno. Poželim ti sreću, rogati u Šarenici. Hvala. Su nam ovi rogati. Jesu. A otkriću vam tajno ono što se dešavalo kod nas u redakciji pre nekoliko dana tokom pripreme za ovu emisiju. Kaže mi, kažu koleginice, dolazi Mladen Andrejević. Ja kao Mladen Andrejević, mlađa, rekao, i onda kažem, ne, i čekaj, i nađem tekst gde ga zovu plaža najčešće. Pa ćemo Mladena Andrejevića pitati da li je to zaista tako. Dobar dan, mlađe, dobrodošli. Dobar dan. Ja moram da kažem dobar dan, čikaco, pa nek se ljute koliko... Jel smijem ja onda da pročitam te jedan deo, samo odlomak jedan, koji kaže ovako, niko ni ne zna kako se ja zovem, koje mi pravo ime. Ko će zapamti Mladena Andrejevića? Znaju me po licu i mnogo nadimaka. Evo, moj prvi nadimak je plaža, od komšinice, to ću ti objasniti, pa mlađa, pa ne, Aca Poštar, to me svi znaju, i ovi mlađi kao Cile. Cile, normalno. A što plaža? Plaža je to kad smo bili na moru, pa je jedna komšinica bila mala i ja sam krenuo na plažu, a ona sad nije umela, kaže, mlađo.
nego je pitala plažu, gde ćeš? Ja rekao, idem na Mlađu. I ostala plaža. I ostalo mi plaža. E pa, plažo, Mlađo, Aco, da. Cile, evo, ovim aplauzom vam čestite ekipa Šarenice na Ćuranu. Hvala. I nije Sitnica, iako je došao za ulogu u predstavi, jel tako, Sitnice? To je život, to život znate. Da. Jeste srećni, jeste imali Ćurana? Pa imao sam Ćurana kao mlad glumac, ali to je bio relativno mlad, imao se jedno 34 godine, ono. To su bili siroti mali hrčki, ali davno, 80, ne znam koje godine. Ja sveću. Da. Tako da, eto, sad se zaokružilo. Dobio sam i ovog... Nije Zlatan, ali ovaj dobar, vredi. To su tri ravnopravna za... Dani komedije u Jagodini, 49. po redu. Jel volite festivale tog tipa gde ljudi onako dođu da izađu srećni i nasmejani iz pozorišta? Pa to je najlepše, mislim, jer publika je nama najmerodavnija. Mislim, može biti kritičar ovakav i onakav, stručan, nestručan, kako da kažem, ali publika je ta koja, kako kažem... Presudi. Pa da, presudi, da. I od njih najviše zavisi i nastavak rada i svega i zadovoljstva. Jeste i sad mnogi misle da ljudi kao koji nisu vični tome kao ne razumaju, ali ja mislim na sceni se sve vidi i oni sve to, ne možeš prevariti ljude. Tačno. I to nije floskula sada je... Ne, ja mislim da nije. Čezare iz Sitnice koje život znače. Gledat ćemo neke fotografije kako izgleda predstava. Dobro. Je li to, ste zadovoljni ulogom, ste zadovoljni reakcijom ljudi sad opet na tu predstavu? Jesam. Vrlo i ovom prilikom bi morao da kažem da ovo nije samo moj Ćuran, nego je Ćuran cele ove ekipe, jer bez njih zapravo ništa ne bi moglo ni da bude tako kako je. Slušam vam sad glas i ne znam koliko imam godina, jer stvarno je Aca Poštar bio junak mnogih detinjstava. Da. I jeste vas obeležio, Mlađo, jeste slažen? Pa jeste, slažem se da jeste. Čak sam i bio žrtva Ace Poštara, jer kao ono kad se nešto radi, pa nemoj njega, on je poštar, kao svi će da ga prepoznaju kao poštara. Ali šta je dirljivo, kad vas neki ljudi koji su tad bili mali, koji su to gledali, a sad malo i očelavio i kao brada, pa me poznaju po glasu, na ulici imaju potrebu da mi priđu i da kažu, ej, hvala, hvala što si mi ulepšao detinjstvo. I onda je meni puno srce, ja ne znam šta da kažem. A za one malo starije? Mada, ako taj neki koji vam je prišao ima da 40 i nešto godina... Pa sad može biti, to je bilo 87. Kada on kaže za detinjstvo... Da. Kao neka sine, nemoj da me pominješ. Bolje se sjetiti kao cilet iz kengura. Lepše mi je to. To malo je bliže. To je svežije. Samo nije dobro zato što je u kockarnici, pa da ne kvarimo mlade. A nema vez. Mlađo, jel spremate neke nove predstave? Gde možemo u pozorištu? Pa ne, trenutno ne. Imam nekih 7 predstava. Prvovih redovnih. Da, ja sam već... puna treća u penziji, ali tih 7 mi omogućava da mi pojača penziju i da me održava u kondiciji. Tako da mi je to sad sasvim dovoljno. Ali nije jedinstven slučaj. Mnogo glumaca radi i posle penzije i oni kažu glumac jednog glumac za ceo život. Pa ne, i nema stajanja. Pa nema dok, dok možda hodaš i dok možeš da se računaš. Ne može. Pa sad, glumi. Pa hoću da kažem... Fali, ako poživim, falit će starih ljudi. Za neku seriju ili neku predstavu. Ne može više mlad glumac nego... Da kljucam se iz kusta. Sad se zna koja je uloga, sigurno, karakterna. Možda vas je čuo neko. Izvoli. Pa je li ima nešto što je ostalo onako san, neka uloga koju ste baš hteli, a nije još uvek došla? Pa kako vam kažem, nemam taj. Evo, ovo mi je došlo kao da je... palo s neba, ali opet ispadne kao da je i nekako zasluženo. Ali ima priča oko toga kako je ova uloga došla do vas. Pa dobro, ima, da. I posebna posveta u stvari. Pa jeste, ja sam to tako i doživeo. Ja sam, eto, mislim, sticaj okolnosti je takav, ali život je takav. Točno. Prosto, hoću ja kažem, to se i ranije dešavalo u pozorištu. Mi smo trebali da budemo u alternaciji, pokojni Branko Cvejić i ja, ali onda se desilo šta se desilo. I ja sam, moram priznati, ako je to sad za neku pohvalu, mislim, ja sam sad praktično 10 proba ušao u to, ali sam ceo juli gruvao tekst. Mislim, ima tu monolog na početku i na kraju, ali ovo ostalo su sve dijalozi. I onda vi morate da sedite i da naučite sve. Ali sreće da sam imao tih prvih 5 proba, pa sam znao ko mi je sve partner.
Tako da, eto, još jednom im se zahvaljujem i reditelju Andreju Nosovu, koji, eto, mislim, šta da kažem. Od tog Čurana svakom po perce. Da kažem, ali Boga mi Čuran ima 10 kila, možemo da ga tramžiramo. Čuvajte vi Čuran. Ima perje kako hoćete. Jel na nekom mestu? Jel na nekom lepom mestu u domu? Pa stavio sam ga kod mene u kuću i vezu sam ga. Da ne pobegne. Hvala mnogo, još jednom sam čestitio. Hvala vam najviše što ste bili danas sa nama. Hvala puno. Pevamo. Da, Milica Jokić u nastavku Čuranice za vas. Ćao, Milice. Dobar dan, dobrodošla. Dobar kako dan. Kako si, dobro? Stani tu slobodno, vidimo ti odavde. Držimo onu, kako se zove, da zdaljujem kad smo imali koronu. Svi smo to navikli. Šta je najbolje za tebe? Pa ne znam, to neka praća rekla. Pa da pevaš, jel tako? Pa to da, pa svakako da. Ovu pesmu koju smo čuli, to je nova. Nova pesma, izašla je prije 3 dana. Radili su Dragan Brajević Braje i Dejan Kostić. Već je u trendingu na YouTube-u, tako da... Tako da jako sam sretna. Zvuk za ove mlađe, siguran sam. Jel jeste? Pa onako, za klubove više. Boga mi veselio se i naš narodni ansambl, Milice. Da, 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 veseli. Mislim, nije da nisu mladi. Jel to deo, ta je pesma deo nečega, verovatno nekog budućeg albuma ili će ići singlovi kad budu bilo? Pa ići će sada singlovi, pa kad bude... Kad bude album, prvo u Šarenicu da dođeš. Naravno, mnogo mi je drago što sam ovde danas. I nama, i nama, Milice, hvala ti. Slušamo te još do kraja. Ko će biti sve sa nama? Da ne zaboravim, Lena Kovačević će nam pevati i Ivan Lones za nekoliko minuta ovde sa nama u studiju. Međutim, pre svega toga govorit ćemo o onoj priči 7 dudova. I ovim slikama, ne znam, ne mogu da ih nazovem slike. Možeš Dodim da kažeš. Stakla je u pitanju. Igra stakla. Igra stakla. Igra stakla u sazvežđu 7 dudova u društvu Mladena Sovelja i Đorđa Mišina. I Vanje Bulića. I Vanje Bulića. Ali pre svih njih, reklama. Gledajte dalje Šljenicu Radio Televizije Srbije. Ostanite dalje sa nama. Našu pažnju prije nekoliko dana izazvao je jedan spot, jedna numera, jedna muzika, reči posebno. I poželjeli smo da se to desi. Desilo se. Ivo Lorenz sa nama. Dobar dan, dobrodošla. Zdravo, hvala. Dobro pozdrav i za Emiliju, svoju koleginicu. Dobrodošla ti koja si se desila. Kad si se desila? 2021. Kad sam se desila? Da, prošle. Da, da, da. Pa godinu i po dana. Kad smo čuli prve numere, ali tako? Da, Svitanje je izašla 2021. u novembru. Tako je, da. I evo sad je izašao album prošli petak. Prošli petak je izašao album. Da. Bravo. Pažnju nam zaokupila Udarci ljubavi. Hvala. Ja odmah htio da pitam interesantan tekst. Da li je to stop nasilju nad ženama ili je to generalno... Generalno je kako naše društvo gleda žene i stvarno je pesma krenula od raznih ručkova, pića sa drugaricama, sestrama, tetkama, makama. I tako sam nekako skupila sve utiske svih mojih prijatelja i tako i nastala ta pesma. I ne moramo svima da se dopadnemo i ok da se ne osjećamo dobro, vedro, nasmejano svaki dan. Da, tako je. I šta je još u redu? Da budemo lepe, ja uvek kažem pred nas. I mršave. Tako je, da. Uvijek ima reč za to, a to je vrlo prosto, samo kažete ne. Ne. Da, u stvari ne. Da se kaže ne, na to sam mislio. Tako je. Dobro, ovaj album izašao znači u petak, možemo ga naći na YouTube-u kao i ove pesme ili ne, ili jeste. Da, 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 jeste na YouTube-u, na svim streaming platformama, tako da da. Spot vrlo interesantan. Prijateljice, drugarice u ovom spotu koji imaju u stvari svaka, što kaže Ana, svaka svoju priču koja je vezana upravo za reče pesme. Pa jeste, da, definitivno. Mislim, ja sam želela da stavim neke jake žene koje mene inspirišu i koje prosto ni ja ne bi bila osoba koja sam danas da nije bilo njih u mom životu. Tu su i mama i sestra i Iva Iličić, glumica i Ksenija, pevačica, tako da da, sve smo tu. Mnogo su lepe i svoje. Jesu, to mi je bilo i najbitnije. I kako si rekla, voljela bi da si ti imala ovakav neki album i pesmu tokom tvog i odrastanja. Da, jeste. Nisam imala toliko nekoga, tad je bilo samo K2. Ja ih jako volim, ali da, eto, drago mi je da sam napravila taj album. Ovoga puta Udarci u ljubavi, ali u nešto drugačoj verziji, samo Emilija i ti, ali ljudi neka vas nađu na YouTube-u, neka pogledaju, poslušaju, pogledaju spot. Emilija porasla od one deče pesme za Euroviziju. Daj, molim te samo na sekund mikrofon. Emilija, koliko je prošlo? Emilija, koliko je prošlo? Od 2014. je bio izbor za pesmu Eurovizije, da. Dečije. Dobro nam došlo. Udarci, ljubavi. Sad će biti takva tišina u studiju, samo vas da je slušamo. Izvolite. Thank you.
Kažu budi lepa, staviš minku, budi srećna, moraš svima da se dopadneš. Ako hoćeš da te vide bolje, digni se na štikle, klimaj glavom i nasmeši se. Kažu malo smrše, malo stesni se, uvek neko ima dobre savete. Pogrešna persona, bebo, nisam ti ja ona, da se stresiram bez potrebe. Puno keša, ali ne brini, on plaća sve. Košulja i posao i auto i okolo si dobio od tatice. Zašto da se žrtvujem u ljubavi? Bolje da me samo niko ne voli. Znam da nije teško da se praviš fin. Povuci me za ruku, prave da me se ne tuku, ali ako kažeš volim te, onda je okej. U redu, dragi, sakrićemo modrice, prostiću ti samo reci molim te, samo ništa drugi da ne pomisle. Devojke, hvala. Možemo sad da budemo na ovu stranu dok mi krenemo ka Dudovima. Hvala što ste bile. Divne ste, hvala. Ivo, hvala, Emilija. Ivo, zaboravite i pogledajte. Sljedeći put vodimo Ivu i Emiliju na salaš. Na salaš? Kako si rekla malo čas? Pa bar pod jedan dud. Rekla si... U sazvežđu sedam dudova. Nadam se da se sviđa Vojislavi i Goranu. Da, dobro. Jel može sazvežđe? Pa bilo je ono sazvežđe belog duda na televiziji Beograd, sad ovo da bude sazvežđe sedam dudova. Jel u redu? Oni će se objasniti, reći nešto svoje odbrane. Ja kažem, s nama su profesor i veterinar. Tako je. A ono sedam dudova. Odakle to? Ali profesor kuvarstva i veterinar. Kako smo sad sve to povezali. Dobrodošli ovako zvanično u naše sazvežđe Šarenice. A kad se zaputimo ka salašu sedam dudova, gde u stvari idemo? Hajmo prvo geografski da se odredimo, Vojislava. Idete za Sombor. Za Sombor. Pa jeste, pa i Sombora. Ka Jokiću, ali nećemo do Nikole. Možemo i da prođemo pored Mostonge. Tako je. I idete prema Apatinu i na izlasku iz Sombora prema Apatinu je naselje Bukovac. Dobro. Tu su salaši. E, i jedan od tih salaša smo mi. Da, jer stvarno ima sedam dudova? Ima. Ima sedam dudova? Ima i više. Mi bi sad trebali vidimo slike kako to izgleda. Evo, gledamo. Evo, da vidimo. To je deo dudova, nisu ovo dudova. Evo ga jedan dud. Ima ih sedam, znači. Ima. I vidim priroda da se uživa i pored toga ko voli, a neki će da uživaju ovako. Ali uglavnom je ovako, stvarno lepo ovako na slikama. Jeste. Vi treba kažete lepše u prirodi, dođite. Morate da dođete. Nešto je hvalite. Gorane, čuli smo da sad, kad kažete salaš, onda verovatno svi odmah pomisle, pa to je klasika, salaš, tradicija, ono što smo od baba i deda nasledili, ali vi ste to onako poprilično ušarenili sa ponudom. Pa jesmo zajedno u suštini. Nije znači klasičan etno salaš, tako da kažem. I sad Vojislava bi više trebala da kaže o hrani konkretno. Mi se trudimo uvijek da stavimo neki svoj pečat i da hrana ne bude toliko tipično vojvođanska, ali opet da ljudi s ovog podneblja da mogu da uživaju u toj hrani. A verujem da uživaju svi i da se uvek rado vraćaju. Šta kaže profesor kuvarstva, je li tako, u Somboru? U Somboru, u ekonomskoj školi radim, da. Kakva mora da bude salaška hrana? Je li uvek jaka? Pa ne mora biti. Može biti pikantna, ko voli. Mogu da budu cvetići
tikvice ili zova, recimo? Može, naravno, i pohovane na razne termičke načine obrađeno. I evo, na primjer, jela koje su mi ovdje doneli, imamo tu, na primjer, i zečetinu i divljač. Imamo također i grilovano povrće. Radimo dosta jela koje su čak i vegetarijanska, ne toliko veganska. Ali ako je potrebno, uvek možemo to pripremiti za neke evente, za neke događaje i tako dalje. Lepo. Ja se čudim kako mnogo više ne ogladim kad radim ove emisije. Pa navikli smo na ovaj izazov. Samo gledati. Odmara se kad se završi dobra klopa, što vi kažete, na balama slame se uživa. Kakvi lusteri neki? Kako se pomoći? Pa imamo. Kakvi su vam to lusteri? Od čega? Da. Stvarno su kristalni lusteri. Dobro. Jako volimo, ovo će sad zvučati smešno, ali je mnogo interesantno. Neće, sigurno. Postoji mesec čistoće u tom Somboru, jel da, koji je jako interesantan i ljudi svašta bacaju. Bacaju ono što nama treba. Mi dođemo, pokupimo, okačimo luster, svi dođu, slikaju i... I nema niko. I oduševe se. Da. I onda se... Sljedeći oglas treba da bude ljudi, ne bacajte, dajte nama bez bacanja. Ali daju, daju, daju. Donose, stvarno, divni su, divni su. Jako volim ljude koji dolaze kod nas, drugačiji su nekako. Lepo. Nije samo hrana, ima i domaćih sokova, ima i nekih neobičnih kombinacija. Isto to malo starije što smo možda zaboravili, pa pridodate nešto novo. Da, sokove imamo od zove i od nane. Pravimo sirup sokove i onda nana ide sa sodom, a zova ide sa običnom vodicom. To su oni sirupi. Pravi. Stara varijanta je bilo. Tako je. To su ovi koji ste danas u stvari doneli. Jeste, jeste. Napili smo se zove onoliko. Bilo od svaki godine. Kako se lusteri bore sa vetrom? Izdržavaju. Izdrživi su? Jesu, jesu, jesu. Jesu, odlični. Moramo da dođemo da proverimo. Dajte jedan dud za ekipu Šarenice. Može, može. Pa da ćemo stati svi. Jedna ekipa, mi ne možemo pod sedam da stavimo. Nema malo više dugova. Donijeli smo u bliku rakije. Pozdrav za Sombor i okolinu. Pozdrav za celu ekipu. To je jedan veliki tim. Niste to samo vas dvoje. Naravno, sve ih pozdravljamo danas. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala vam. I evo vam jedna divna pesma. Izvolite, Hajde, draga.
bili. Hvala, Goco. Verujte mi na reč, u našoj zemlji i dalje ima dobrih, ima plemenitih, sposobnih, humanih ljudi koji, pa onda može se neki put reći da je teško izabrati među njima one zaista najbolje, ali to se dešava u jednom izboru koji se održava svaki godin. Tako je i u jednoj dugoj tradiciji večernjih novosti, tradiciji punoj plemenitosti i hrabrosti. Priča kolegije Milana Stokanovića. Srpska legija časti. Tako akademik Matija Bećković kaže povodom izbora za najplemenitiji podvig godine. Naime, od 63. godine iz zemljotresa u Skoplju večernje novosti dodeljuju plakete za ovakva dela. Zlatnu plaketu za najplemenitiji podvig godine ove godine žiri je dodelio Tatjani Obradović iz Čačka, koja je učinila zaista jedno veliko humano delo i u njega je ušla svesno, da tako kažem. Reč je o tome da je ona usvojila devojčicu Nađu, koja je dete beba Leptir. Tatjana, majka troje dece i isto toliko unučadi, iako podstanar hrabro je odlučila da sa malenom Nađom krene u neizvesnu i nimalo laku budućnost. Za najplemenitiji kolektivni podvig izabrano je bratstvo manastira Draganac sa Kosova i Metohije. Herojski čin Nemanje Čovića iz Prigrevice zavredio je posthumno odlikovanje, a devojčica Pavlina Radovanović iz Orahovca kod Velike Hoče nosi plaketu najplemenitiji dečiji podvig. Za 60 godina priznanje je ponelo više od 2000 ljudi. Najveću nagradu koju vi dobijete u ovoj priči je to što kada radite nešto, a znate da za uzvrat nećete dobiti ništa. I taj osjećaj koji vi imate da ste nekome spasili život, da ste nekome učinili nešto dobro, a da jednostavno niste, ne tražite ništa za uzvrat, nahranite neki deo sebe koji ja do tog momenta nisam toliko ni poznavao dok nismo krenuli da se bavimo ozbiljno tim humanitarnim radom. Udruženje Srcem za komšiju tu je da ruši komšijske predrasude. Osmeh Dragoljuba Simnića, čija je kuća izgorela, a zatim zajedničkim radom obnovljena, bio je tek prvi od narednih 2956 osmeha koji su usledili. Mateja Radulović svoj 18. rođendan proslavio je u Institutu za transfuziju krvi. Sada je student medicinskog fakulteta, a da donira krvi ide svaka 4 meseca. Stvorio je svojevrsnu tradiciju. Kada su me predložili za ovaj podvig godine, naravno značilo mi i to, ali mnogo više mi je značilo ovo sve što je prethodilo tom dobijenju nagrade. Cijela ova akcija mi je puno draga. Generalno, količina svesti koju smo podigli, mislim da je to najbitnije. Dodela nagrada biće organizovana u Skupštini grada Beograda 4. aprila. Pomenuo si staklo. Jesam. Malo čas i igru stakla. Rekli smo može i dodir stakla. Tako je. Sad ćemo da vidimo da li se to dopada Jeleni Borovčanin, našoj gošći. Dobrodošli, Jelena. Hvala vam, bolje vas našla. Za mene je staklo, kako da kažem, nešto što je promenilo moj život. U tom trenutku kada se ta količina stakla srušila na mene, ja sam prosto poželjela da to staklo sačuvam i od njega da napravim nešto. I tako je sve počelo. Posle godinu dana napravila sam prvu sliku, kartu sveta, i taj stvaralački put evo traje već 5 godina. Smem ja da pitam, rekli ste količina stakla se sručila na vas. Da. Šta se desilo? Pa desila se nezgoda, razbio se, da kažem, stakleni krov na autu. Aha. I tako je to nešto. Tako je krenula u stvari ta cijela priča vaša sa staklom, tako se kaže. Tako je krenula priča sa staklom i tako sam ja prosto tu neku, taj neki, kako da kažem, ili ja volim da kažem, nemio događaj, pretvorila u nešto lepo. I zaista volim da kažem da je to donelo u moj život mnogo lepih trenutaka, mnogo lepih ljudi, mnogo izložba. I tu jednu energiju, možda koju se u tom trenutku oslobodila kroz taj negativni događaj, ja preoblikovala i pretvorila u nešto. Složili ste te razbijene deliće u neku novu lepu celinu. Tako. I hvala vam, divne su ove slike danas kod nas u studiju. Hvala. Je li uvek staklo?
Jeste. Staklo je, da kažem, osnova. Staklo uvek sa staklom predstavljam glavni motiv. A u ovom novom ciklusu, koji se zove Energija, koristim dva nova elementa, a to je gradivna masa i zlatni listovi. Divno. Kako nastaje to tačno? Kako se ti staklići pinceta? S čim se radi to? Da, pincetom. Znači, glavni motiv prvo se crta, prvo radim postavku zamišljenog dela, znači šta želim da predstavim. Nakon toga se koriste znači, boje, koristim akrilne boje za oslikavanje, gde postavljam tu, kako da kažem, glavnu temu. E onda kreće izrada sa pincetom, gde se sitni delovi slažu. Istoričari umetnosti su dosta puta pomenuli da je tehnika najsličnija mozaiku, ali da nije mozaik. Družit ćemo se u kući Kralja Petra. Tako počinje je. Izložba, evo za koji dan, 7. Tako je. Jeste, izložba počinje, to jest svečano otvaranje je 7. aprila, a izložba je dostupna već za posetu, za javnost od 8. aprila. I upravo tu predstavljam, da kažem, jedan ciklus petogodišnjeg stvaranja. Znači, tu su odabrani radovi, neke koje sam ja sačuvala još iz 2017. godine pa do danas. A nove radove koji predstavljaju ciklus Energija ima 5 i njih sam uradila sa ta dva nova elementa, gradivnom masom i zlatnim listovima. Do 22. aprila izložba. Izložba traje do 22. aprila, tako je, i ja pozivam sve. Evo, zajedno smo uputili najlepšu pozicu. Neka bude divna energija. Tako je. Neka bude puno boja i dobrih ljudi. I ja garantujem da će ih u kući Kralja Petra sačekati velika količina prijatne i lepe energije. Hvala puno. Hvala što ste sa nama podelili ovu lepu priču. Hvala. Hvala vama na pozivu. Milica! Tonight.
Hvala, Milice. Jako nekada moje neke priče deluju s neba po rebrani, nemaju veze sa stvarima. Imaju. Ma ne. Jer vidi, sa slušaj, dve stvari imaju veze. Jedno je kafe, a ne kafe, kafe koji ćemo kasnije čuti. Gdje je druga da imao kafe i držao knjige. I onda je primetio u nekom momentu knjige nestaju. I rekao je, neka su ih uzeli, ali makar da ih pročitaju. Tako je. A onda znamo opet neki drugi da stoje, onda knjige našeg sledećeg gosta stoje na počasnom mestu, niko ne zna ni da ih gleda. I sve su tamo. Kažu, nije greh ukrasti knjigu. Nego čitajte. Milutinov je greh. Dobro, to ste vi rekli, ja nisam. Tamo i dalje stoje knjige kod Lakija. Vanja Bulić. Mogu samo nešto za ovu pesmu? Pa može, naravno. Pazi, doživljamo je svi kao ljubavnu pesmu, predivnu. A pričao je gospodin koji je napisao reči. Za snegi opisnežana. Da, u stvari govori se o njegovoj rođaci koja je preminula u nekih 16-17 godina bila snežana. Kako viš kako reči kad se literarno dobro napravi, kao što je Zvonko Bogdan kad je čuo za vez da mu umro otac, to je napravio već odavno spremno svoga krenuo je stazama kojima je išao sa ocem. A ljudi ih ne shvate kad ih slušaju tako, nemaju predstavu kako su nastale. Vidiš kako jedna emocija može da se na više načina... Da, da doživi. Ali je važno da traje. Da, radim. Vanja, dobrodošli u ovu našu sredstvu. Hvala i kažem, ne uzimajte knjige, kupite, čitajte. Kao čitajte Milutinov greh. Ja ti kažem, znaš da s koje si su imali ono sjajno, čitaj i daj dalje. Čitaj i daj dalje. Šalje dalje. Ali pre Milutinovog greha, pre najnovijeg romana, ja moram da vas pitam, otvarate izložbe po Beogradu. Evo sad ste se sreli sa Jelenom Borovčadin, našom gošćom, i ona kaže, je li ovo namerno? Ja kaže, nije, to se u Šarenici tako sve samo složi. Ne, umjetnosti su isprepletene, tako da ti, kad gledaš dobru sliku, ti čuješ muziku, ako je prava umjetnost i obrnut. Znaš, kad vidim njega, vidim našu mladost. E, da. Nemojte da kažete kad je bila mladost. Uvijek govorim koliko imam godine ovdje. Ne, nemoj ja da govorim koliko imam godine, lako za tebe. Nije ni za mene, Boga mi. Bio mali tada. Mali, da. Ja sam rođen veliki, s dva metra sam rođen. Ili si išao četvoronoške, nešto je bilo. Pa ne, možda. Uvijek mi daju u hoklicu, pogledajte kako sedim ovdje. Da vam kažem, ja kad vidim vas, ja vidim naslovnu stranu knjige koja se zvala Kako sam gajio blizance i držite ovako dva ista mala dečaka, a kad smo se čuli da dođete u Šarenicu, rekli ste mi, evo, sedim s Duletom i pričamo o prolaznosti života. I kako to tako sad? Ne, to je... Jel brzo, jel tamance? To je u stvari, citira moje sinove. Tu sam s jednom drugaricom pričamo o prolaznosti života. Da, da, da. To ti ono znaš, zamajavamo jedne druge. Ajmo da prestajemo novi rog. Ili neće da kažu što rade tu. Da, da, da. Nema zamajavanja. Na kakvo nas putovanje vodite u novoj knjizi? To je prvo deveta knjiga sa istim glavnim junakom, Novakom Ivanovićem. Ja sam ga spojio sa Novaka i prezime Anu Ivanović, njih dvoje tvoju. Mislim, kad ih nismo spojili u životu, ja sam ih spojio u knjizi. I to je u stvari priča o novinarstvu koje ga više nema, istraživačko, ponovno detektivsko. I onda ja tako upletem malo thriller, malo istoriju i napravi se roman. I ovo možete pogledati pozadnje, to je 10.000 štampan prvi tiraž, već i drugi došlo 5.000, tako da je izdavačka kuća Laguna, lepo smo se našli, lepo meni, lepo njima, a lepo i čitaoci, nadam se čim čitaju. I ja sam... Ja znam u čemu je što. Nisam izmislio toplu vodu. To se čita knjiga. Ona je na top listama već od kada se pojavila. To je u stvari nešto što se radi u svetu. To je krenut s Umbertom Ekom, pa meni su govorili da sam ja kao srpski Dan Brown, ali nije. Razlika je velika. On je jači u onome što izmišlja, a ja sam jači u literarnom delu. A ja ne moram da izmišljam. To je oko mene uvijek spoj istorije, religije i ovoga danas. I kad rešiš ovu tajnu iz prošlosti, rešit ćeš onaj thriller... To je Vanjin kod. Jeste, to je moj kod. I ja ne moram da izmišljam. Od njega si crkva odrekla. Naša toliko bogata istorija i ovo da nema razloga šta izmišljati ili drugačije interpretirati. Milutin je kralj, Milutin nije izmišljeno. Ma naravno. Od onog kažem o čemu reći, u dve rečenice. Dakle, u jednoj noći tmurno je ubijen jedan čovjek u ulici kralja Milutina, drugi u Bugarskoj, pored crkve u kojoj se nalaze mošti kralja Milutina. I na kraju otkriva se to odmetnuti članovi tajnog društva Opus Dei. Sad treba tražiti kakva je veza između Milutina i njih. I onda dođemo do jedne priče, u stvari ono što nas prati kroz istoriju, brisanje tragova identiteta jednog naroda. To je pokušaj da dokažu da je u vreme Milutina, da je Milutin priznao Rimokatoličku crkvu da je prihvatio. E sad, na koji način i kako, to ćete vidjeti kroz snijegu. Imamo tu i mafiju u Bugarskoj, i našu mafiju. Imamo i mafiju u Skupštini, ima ih svuda, naravno. Dobro, sudar mafija u knjizi Milutinov greh. I onda se dobije lepo, onako, papazijanija koja...
ljudi su zadovoljni. Je li vam lepo bilo danas u Šarenici? Boje, muzika, hrana? Znaš šta, ja sam gledao kako da budem u Šarenici. Divno ste se obukli. Njemu nije lako, mora da bude u odelu. Ali ja nosim prezime, pa mi je lagano. On je rešio s prezimenom. Mi moramo sa bojama da nadoknađujemo. Vanja, hvala. Čitamo minutinu gledu. E, sad onaj kafe. E, vidiš, draga moja. Ona je jedan od naših omiljenih. Kafe, kafe, da. I naša draga Lena Kovačić. Dobrodošla u kafe. U naš kafe dobrodošla. Ćao, Leno. Ja ne odustajem i dalje od te ideje kada sam za doček 2023. rekao... Ja sam da stojim ovdje da priđem. Možeš da priđeš slobodno. Ja ne odustajem od te ideje kada sam rekao za doček 2023. Svim našim gledacima želim da 2023. bude baš ovako. Da si ovako. Da bude svjetlucava. Da, evo vidiš da ja zbog toga svaki put. Svaki put kao šta da obučem moram. Nešto da se glupo. Da, će Šarenac biti moram nešto. Trik pitanje. Kafe Kafe doživio svoju verziju na francuskom. Jeste. Slušamo te. Ajde malo. Is it a fort comme de faiblesse le sentiment? Alors, bien sûr, on a appris à le cacher. Pa divno! Kafe, kafe! U stvari, moram da kažem... Isto si na francuskom kaže kafe, kafe. To je u stvari deo strofe, znaš. A glavna uloga u stvari u toj francuskoj verziji je zapravo Sinsen. To je inače dečko koji je reper, francus, inače fantastičan slikar grafita. I moram da kažem, posle ta verzija u stvari koju smo radili sa našim divnim momcima, Divolin Markward, oni su dva DJ-a koji su ono predgrupa svetskih imena, ta verzija u stvari je izašla u Holandiji i ta verzija je u stvari negde premijeru doživjela u Alžiru, što je nevjerojatno u Africi. I onda su novinari ovdje tvrdi da ja lažem. Da si uzela. Da, ne, da baš lažem. Ja sam u kolima čuo na francuskom izašlo... gleda pokret da je Lena Kovačević. Mi kažemo, izašla je premijera ove verzije u Africi. Da. I onda je neko kao, bože, kao kako ona, kao baroniše. Ništa nisam kriva. Stvarno je bilo tako. E, ali ne baronišemo da je novi album sad u pitanju. Tu nema baroniše. Jedva čekam, stvarno 5. aprila zapravo sada izlazi album. U stvari, na tom albumu su sve singlovi od 2017. godine. Tako da su nam tu pesme od Kafea, Dubine, Požuri, Samo Damije, tako je, duet sa Markom Luisom, pa moja pesma Hir, pa neke pesme koje sam ja komponovao, većinu je komponovao Darko Dimitrov, Vladimir Danilović radio većinu tekstova. Tako da sam mnogo srećna jer to je jedna ekipa ljudi koju volim i prešli smo jedan lep, veliki put do toga da evo danas imamo koncerte u inostranstvu. To je ono što je za mene negde, mogu da kažem, pored koncerta u Srbiji i regionu, onako ogromna, ogromna satisfakcija. Divno. A pevamo i na srpskom. Jedva čekamo i družit ćemo se i nisu francuski kolači u studiju Šarenica, ali sad ćemo da te poslužimo. Ja moram da najavim, pošto sam već kod vas ovaj vikend, da 7. imamo koncert u Šapcu. Evo, u pozorištu, u Šabačkom pozorištu. U Malom Parizu. Da, to je najskoriji. Za 5-6 dana je tako da bi bilo greotno. Hvala ti puno. Hvala. Draga moja, da ne bi probijali sve termine, predložem kratko. Sitničarnica. Reklame. Ne odustajte od nas i Šarenice Radio Televizije Srbije i dalje. Sada ćemo da popričamo sa Gocom Lazarević koji smo najavili. Dobar dan. Dobrodošli, Goco. Dobar dan. Goco, hvala na ovoj... Mi na distanci, jel? Pa šta nam fali? Održavamo distancu. Dođite, evo malo ovako da vas... Kako ste, Goco? Pa, pored vas, takvih ipak dve kamere. Dobro, ja da budem u svojoj veličini. Goco, vredni ste ovih dana. Ovih dana sam vredna. U jednoj muzičkoj radionici kuva se jedna prelepa, prelepa pesma. Jedino što ću reći je kada sam je čula, a ridala sam jedno pola sata. Prvo sam ridala pola sata. Naravno, nadam se da neću kad budem uživo pevala. Nemojte moći. Ali preemotivna pesma i za mene nešto posebno, to je neka, kako bih rekla, kupa onoga što ja jesam u dubini duše i što ja jesam otpevala i što ovaj narod razumeo i shvatio. Otprilike to neka kupica tog žanra, ali neću više o tome. Radujem se i nadam se da ću imati priliku da promovišem tu pesmu. Kad bude, pa obavezno u Šarenicu, Goco. A sad jedan od vaših najvećih hitova. Evo, spremni momci iz Narodnog ansambla. I to neverovatno, ona je ponovo... Da kažem, doživjela je svoju reinkarnaciju i da je sada mladi koji uopšte, možda neko zna, možda neko ne zna ko peva i koji nisu bili ni u planu tada kada je ta pesma 93. izašla. E, to je za njih i za nas sve mlade. Hvala. Izvolite, Goco.
si u duši, sve, sve, sve može da se sruši, ali nikada ovo što nosim u duši. Nek nam sitničarnica bude inspiracija sada. I kao pored puta. Kao pored puta i u buđenju ovog proleća da stvaramo zajedno sa Snežanom Prčić i njenom inspiracijom. Dobar dan i dobrodošli. Dugo se mi družimo. Uskoro ćete dobiti jedno važno pismo, Snežo. Hoćemo tako da krenemo u ovo druženje? Može. Može sa lepim vestima. Ja vas isto pozdravljam. Sad smo već kao stari poznanici. Baš tako. Meni je vrlo ugodno uvek i drago kad me pozovete. Jeste, lepe vesti su da iduće nedelje idemo na dodelu majstorskog pisma ili sertifikata, moderno rečeno, za umetničke i stare zanate. To je eto jedna potvrda mog dugogodišnjeg rada. Bravo! Izgleda izuzetno. Sve ovo što smo navikli već od vas, uvek nas iznenadite s nečim novim. Šta si ti, draga moja, rekla da je najlepša? Ona lila jaja, one su deo najnovijeg nečega, najnovijeg kolekcije. Ja ih zovem kamena jaja jer podsjećaju da na to malo onako... Na mermerna. Tako je, jeste, da. Čak sam na nekoj svojoj objavi na društvenim mrežama napisala trag u kamenu. Neka to bude tako malo. Čeka vas mnogo radionica, druženja. Šta je u koferčetu, Snežo? U stvari, šta ste izvukli iz koferčeta? Jeste, to je moje magično koferče gde ja nosim uvek nešto sa sobom, poneku sitnicu, da pokažem baš zbog toga što se i zove moja radionica sitničarnica, kako od jako malo sitnica i jako jednostavnih stvari može da se dobije neki lepi efekat, pa bih ja pokazala kako se radi. Slobodno dok ćaskamo da malo vidimo kako nastaju ova vaša umetnička dela. Jeste, ovo ovako ću vam reći da za ovako, kako bih rekla, za lep prikaz ne trebaju nam mnogo stvari.
Evo, treba nam možda nekoliko flomastera, jedno jaje, malo vode i to je sve. Znači, ne treba makaze, ne treba lepilo. Ja ću, dok pričamo, raditi. Ne traje dugo, neki 5-10 minuta. Jako interesantno, ja sam ovu dekoraciju radila sa svojim unukom. Znači, da bi to preporučila, pošto je Uskrs u nekoj krajnjoj instanci najveći praznik, a deca mu se najviše raduju. On se jako radovao i deca se jako raduju ovoj vrsti ukrašavanja jaja, jer je efekat vidljiv odmah. To možemo sa bilo kojim jajem ili mora da bude... Apsolutno, bilo koje jaje. Moja preporuka je da je jaje bele ljuske. Samo to je da bi efekat... Vi ste naneli sada te ovaj, kako se znači, zove, flomasterom na ovaj najlon. Tako je, jedna obična najlon. Jaje možda bude skuvano, naravno. Da, ja sam sad donela šuplje. To je samo tako, primer. Kao primer. Tako. Može biti skuvano, obično belo kokošije jaje. I može, znači, pošto je ekološki flomasteri su obično na nekoj vodenoj bazi, znači nisu otrovni. Posle može da se upotrebljavaju, da se jedu, da se sa njima kuca. Da se ne bojimo zbog ljuske i ostalo. Tako je, tako je. Znači samo jedno, dva, tri puta se... To je voda obična? Obična voda. Obična voda. I samo se... I bojimo. I evo ga. Ovaj deo deca najviše vole. To je kao ono, obuci jaje ovde kod nas je obojica. I samo tako prođemo sa tim papirom. Ništa, gotovo. Evo ga. I ostavimo da se osuši. I osuši se, posle malo premažemo uljem ili već, ako želimo, da bi dobilo sjaj. Sjaj, da. Tako je. To je sve. I to onda budu kao ti u teglici pored vas ili... Pa da. Je tako izgleda? Evo, ovako izgleda. Ja sam napravila... Izvolite slobodno neko. Ja sam nekoliko napravila kod kuće. Sad ću to pokazati. Pokažite slobodno. To su neki pastelni tonovi. Da, dobije se tako neka dugi. Tako je, dugine boje. Mnogo su lepi. Družit ćemo se i na radionicama. Čeka vas puno posla u narednom periodu. Mnogo jednostavno i lepo, pravo vam kažem. Vrlo jednostavno. I eto, još sam htjela da pokažem kako obična starinska flaša može da bude vrlo dekorativna. Ovo ste brzo napravili, koliko treba za ova jaja koje ipak malo zahtevaju više rada. Da. Znate kako, posle toliko godina uvežbavanja mi ne treba jako mnogo, ali jako je važno, najvažnije mi je doći do ideje. Kada se ideja stvori u glavi, onda realizacija je više zanatski deo. I ovo sve je ručno i polako. Jeste, sve je ručno. Svaka čast na živcima, moram vam reći. Svaka čast. Ljubav. Ljubav. Bravo. Sljedeći put se družimo sa majstorom Snežanom. Hvala. Srećni praznici unapred. Hvala također. Hvala, majstorice. Vreme za rogate još jednom. Da, rogati je Boris Režak u nastavku Šljenici.
sada upoznala, ja sam dušo, nevoljana, nevoljama, čuva srce još, za neko ko će to dozlati, ja sam izbor loš, sreću uzmem, tugu vratim, zar me nisi, sve do sada upoznala, sve što nisam, u meni si prepoznala, čuva srce još, za neko ko će to dozlati, ja sam izbor loš, sreću uzmem, tugu vratim. Rogati. Zavisi od uloge. Zavisi od uloge, ti kažem nešto. Dobro, možda će biti rogati u budućnosti. Mladen Sovelji, Đorđe Mišina, dragi gosti. Dobar dan, dobar dan. Pevali, igrali ovde iza kamera i sad seli fini, mirni. Ništa niste videli. Sad smo ko bubiti. Poznaješ potpuni opus Goce Lazarević ili ti samo ova pesma na kolegla? Ne, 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 poznajem i njen, ali generalno u posljednje vreme mi se otvorio svačiji opus, pripada toj vrsti muzike. Novu riznicu stvaralaštva, pa kad se sve to završi sad aktualno, da dođeš da ti ispitamo tekstove popularne narodne muzike. Može, spreman sam. Ali idemo mi u susret poslednjoj epizodi Južnog vetra večeras. I sad je to već neki fenomen, jel se slažeš? Na taj način se razgovara o Južnom vetru. Pa, Boga mi da, sad već ima nekoliko godine iza sebe i takav sadržaj kakav je stvorili su neki svoj univerzum, čini mi se da se može nazvati fenomenom. Sazvežđe. Da, da. Hoćemo da pogledamo jedan insert svi zajedno u susretoj poslednjoj epizodi, pa da nastavimo da pričamo. Jel to to? Jel sve u redu? Čini mi se da jeste. Deluje da je sve tu, pečatirano, potpisano, potpuno legitimno. Dobro. Ako je to to, onda molimo se, uradite šta bi trebalo. Naravno. Vi stvarno mislite da je Petar vredan svega ovoga? I novinarskog spinovanja, i iznuda, prebijanja, ubistava, lažnih sahrana i na kraju krajeva saradnje sa nama? Da poklonite nešto ovoliko vredno. Toliki novac. Ova zemlja je neprocenjiva. Mene novac ne zanima. Mene zanima da zaštitim Petra i moju porodicu. A od vas samo tražim da ispunite vaš deo dogovora i da mi ga vratite. Naravno. Čim sprovedemo naš plan u delo, vratit ćemo ga. I to legalniju i uticajniju verziju njega. Samo bih želeo da vas upozorim da Petar možda neće želiti da se vrati. Jedva čekam da vidim šta će se sve desiti. Mlađo, i Amerikanci, i Rusi, i Stefan Kapičić, posle dugog vremena ga nisam video, i onako cela taj lonac neki gde je sve to zamešano. Da, Boga mi jeste, stvarno je neki sataraš. Ima svega. Internacionalni. Da, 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 da. A tvoja uloga? Da. U stilu. Čekaj, hladni rat u Beogradu traje, a on sedi ovako se smeška. Pa dobro, šta da radimo, nema šta. I zaboraviš da je drugari u seriji. Ko nije gledao, neka pogleda. Reci mi, gledaš uopšte kad se ovako emituje ili ne voliš? Kako je slučaj? Ma ne, nije da ne volim. Dovoljno sam porastao već da mogu sad sa tim da funkcionišem. Ma da, naravno. Da i to gledanje samog sebe bude negde konstruktivno, a ne destruktivno da sam sebi navlačim traume. Nema, to mora svaki glumac u jednom trenutku da prevaziđe. Ali uspeo sam zapravo da pogledam sve prethodne epizode, jer sad sam malo u gužvi, pa obično ne stižem, ali sva sreća pa imamo ta premotavanja i onda eto može. Da li, Đorđe, ti stigneš da pogledaš? Pa, naravno, evo, počeli smo... Ne samo ono što radiš, nego ono što rade i kolege. Ne, kako ne, Južni vetar sam ispratio od početka do kraja i mogu da kažem da sam baš, evo, rekao sam Mladenu, onako, vrlo oduševljen serijom i pogotovo njime, mislim da su napravili veliki posao i pojedini glumci su stvarno pokazali neko svoje umeće i smatram da serija
dovodi taj neki drugačiji žanr i nekako je nastavila u tom duhu i uključila je više tih glumaca i stranaca i domaćih. I nekako mislim da glumci dobijaju, koji nisu toliko poznati ili afirmisani, su dobili priliku zapravo da pokažu šta imaju u sebi. Tako da serija je bogatija zbog tih ljudi koji učestvuju i zbog te cijele priče. I generalno mislim da je, pošto je to ista produkcija koja radi Klinč, i verujem da od takvog rada i kolektiva i ne može da ispadne nešto loše. Morate ga uzeti za PR-a. Pogotovo su dali priliku neafirmisanim glumcima poput Williama Baldwina i Erika Robertsa. Da se pokažu napokon. I da steknu nešto, neko znanje. Znaš. Gledamo u Klinču. Tako je. Dve smo, je li tako, tako epizode odgledali? Tako je, da. Četvrtak i petak. Pa da, prvu epizodu smo gledali zajedno u produkciji. Onda smo se svi nekako smijali jedni s drugima. Ste se uželeli tako to da gledate zajedno? Pa jeste, bilo je lepo. Mislim, ono kao prvi put je prva sezona bila premijera u Komak dvorani ili nije Komak dvorani, kako se već zove, MTS dvorana, šta god, da. I to je nekako bilo, a sad smo nekako bili u produkciji zatvoreni, gledali smo zajedno, ali opet nam je bilo prijatno i uživali smo. I onda kad imaš taj neki rad koji je dinamičan i koji traje već par mjeseci i kad nekako pogledaš, nekako ti je draže zbog tih drugih ljudi koji sede tu sa tobom, znaš koliko su se mučili, koliko su se davali i onda jednostavno jedni se radujemo zbog drugih više nego zbog samih sebe. To je mnogo lepo i mnogo smo mladih, novih, pod znacima navoda, upoznali upravo u prvoj sezoni. Kako se sada grana priča? Daj nam nešto, malkice sam. Pa evo, kao što sam već rekao milion puta i stalno to ponavljam za sve intervjue, serija se bavi tim životima i mladim problemima i problema starijih ljudi i tako dalje. Sad nekako vidimo naše likove u nekoj drugoj sferi, u nekim novim preprekama. I ono što je interesantno, oni su bukvalno svi izvučeni iz neke zone komfora koji su bili u prvoj sezoni, u smislu nešto su prevazišli, u nešto apsolutno drugo. Kao da su promenili, ne znam, žanr, planetu, šta god, što je opet interesantno, jer život i jeste takav. Danas si na Marsu, sutra si na Jupiteru, a to je upravo i druga sezona Klinča. Uvek negde na granici. Može. Da pogledamo insert iz novog Klinča, iz nove sezone. Da, evo mi se već uveliko spremamo. Pa trudimo se da vas sva hrana dočeka sveža. Da. Anka, je li ovo drugo veganska tura? Jeste. Vanja, veganska tura ne ide tamo nego ovde. Ajde. Ne kažem vama. Morate da zapamtite, Spoons and Taste je skraćenica za kvalitet. Pa da, to nam je parola. Pa Anka, je li ovo vegansko? Nije, brate, to je mrsno. Ovo ti je sve ovde mrsno, a tamo ti je vegansko. To si već sve spakovala. Ajde. Ti si duša umorna. A samo da mi prođe ovaj dan. Slušaj da ti kažem, brat ti je veliki borac. I biznis je biznis, a familija je familija. Upamti to dobro. Ne preostaje nam ništa drugo, nego da se vratimo prirodi. Ajmo svi! Ne preostaje nam ništa drugo, nego da se vratimo prirodi. Jer nas niko i ništa neće tako voleti. A dobro, falširaš. Tako iskreno, tako duboko, kao majka priroda. Izgleda da Sovilj bolje peva. Objasni ovoj. Ne, pa postoji ta pesma koju je Sergej u prvoj sezoni stvorio ili šta god. I koja je bila onako jako pevljiva i radosna. I sad onda druga sezona počinje gde su oni svi onako pijani. I to su njegovi saradnici, pošto ovo troje koje vidimo tamo zapravo drže taj catering sa Sergejem i onda šalju njemu pozdrave, a on je u nekom inostranstvu. I sad ono što je najsmešnije je što su oni takvi rastureni, greše, mešaju, što kaže Ceca, falširaš. I na kraju prve epizode koje je gledao, Sergej se pojavljuje na moru sa gitarom i otpeva. I kako treba. Družit ćemo se i družimo se, naravno, Mladene, u pozorištu, Let iznad kukajućeg gnezda. Igra se, sad ćete negde na turneju, ali bez tebe u stvari. Da, sticajem okolnosti, eto to tako uvek se dogodi neka nezgodacija, pa će morati ovaj put bez mene idu na jednu mini turneju po Banja Luci i Sarajevu, ali ja im se pridružujem kad se vrate u Beograd. Ja ne znam sad da vam kažem tačno. Neka nađu ljudi na internetu. Eto, ti si u toj predstavi umjesto Marka Živića, ili tako? Jes, da. Ja sam nasledio tu ulogu od Marka i eto da, to jest, i mislim naravno pre svega zbog toga
mi je to zapravo najdraža uloga u pozorištu i uživam da igram, da. Moram ti priznati da sam 5 dana posle tvog pojavljivanja u Južnom vetru uvek išao i... Napravimo onaj tvoj štos, ali ne mogu. Ali neuspešno. Dobro, vežba ćemo. Hvala ti. Hvala ti. Velika scena JDP, šta spremaš? Sprema se predstava Bolest mladosti, pisac je Ferdinand Bukner, režija Jovane Tomić i nekako, mislim, ne mogu sad javno kažem kad je tačno premijera, dobro, nismo kad odredili. Bude, kad se bude znao datum, probe, prvo da, kod nas. Probe smo krenuli sad ove prethodne nedelje i nekako se radujem, to je moja prva velika uloga u pozorištu i zapravo generalno u pozorištu nisam do sad imao. Jel ne pevaš ništa u predstavi? Ne. Okay. Nemojte da se brinete, to će da bude posle premijere, verovatno negde. Neka, to nas ne zanima. Tako da, eto, radujem se, otvorila mi se neka nova sfera i apsolutno mi je najbitnije to što mogu da stanem na jednu scenu gde su stali veliki glumci pre mene, a da s jedne strane se najviše posvetim tom radu, pre svega. Bravo. Šta kaže cura? Pa neko radi gole što ima tik, što ima sovinju u ovoj seriji. Imitiramo mlade iz Južnog vetra. Pa sad kad svi odu, kad svi odu, sad mi kući se vežbam. Momci, srećno, hvala vam, što ste danas bili sa nama. Nama lepo s vama uvek. Hvala najveće. Drugi pa! Poklon je ensambl medicinske škole, 2 heroja iz Novog Pazara. Naši prijatelji iz Novog Pazara za kraj ove šarenice. Doviđenja. Vidimo sledeći vikend. Hvala.